U poslednje vreme često čujemo poruku da je budućnost ove zemlje u malim i srednjim preduzećima. Nena i Milan imali su hrabrosti da se u privatne vode upuste mnogo ranije. Kako im ide, vidjet ćete. Sve su radili kako treba. Završili su fakultete, zaposlili se u dobrim firmama, imali su dobre plate. U međuvremenu su stigla i deca i u jednom momentu i Nena i Milan ostaju bez posla. Međutim, vrlo brzo apliciraju za kredit i kreću u jednu potpuno novu avanturu. Jako teško je bilo da krenemo u nešto novo, nepoznato. Ja sam tekstilni inženjer, supruga je završila italijanski jezik. Sve je bilo dobro kada smo konačno dobili ideju čime ćemo mi da se bavimo, šta ćemo mi da radimo i kako ćemo mi da se izvučemo iz cele te situacije. Krećemo sa stolarijom, sa drvetom, pojma nemamo šta je to. Ovo je početak naš, ali to smo rezali ručno, onom, ne znam kako se zove, ubodnom testerom, da. Imamo neki hobi alat kući, ajmo da probamo deci da napravimo nešto. I napravili smo neka slova, azbučna, koja su nam se mnogo dopala, pa smo probali da ih prodajemo. Joj, tek tad smo shvatili da je to, da imamo veliki zadatak pred nama. Onda smo išli od radnje do radnje, išli smo čak i po pijacama, čak smo i sami prodavali. Nemoj to da stavljaš, vrati ono što ti rekla. Šta hoćeš li smeliće, čoveče? Ne, hoćeš Kiti ili smeliće? Kiti, ajde Kiti. Jednog dana nas je nazvala žena koja je rekla da je kupila slova naša u jednoj radnji i pitala je da li mi možemo da napravimo stolicu u nekom obliku. Milan, koji je tekstilni inženjer, nema veze ni sa čim, rekao je da možemo i on je sam sastavio smislu kako je to uradio, ja stvarno ne znam. Napravio je stolicu, to je prvi naš posao, veliki da kažem, nešto ozbiljno, opremili jednu veliku igraonicu. Pošto smo radili ručno, dugo, mučno, šta može novo da se uradi? Postoji neka mašina, CNC, to je to. Ajmo da probamo da sakupimo malo para, da kupimo i da počnemo nešto novo da radimo. Bukvalno sve se radi ručno, a to se i vidi da je sve nacrtano ručno, znači tu nema nikakvih šablona, nema ništa, znači sve je ručno, sve mi radimo, sve sami radimo. I deca nam pomažu, sad nam i oni već pomažu. I tako je došla u naš život ta mašina. Iza toga su se počele rađati nove ideje, a to su stolovi, stolice i razni dečji nameštaj. Tako da smo iz tog razloga i ovu liniju nameštaja nazvali Samo ideja. Sam treba da napraviš sajt, sam treba da se reklamiraš, sam treba da osmisliš šta ćeš kad stane i kad nema posla. Sam treba da izrežeš, da ošmirglaš, da obojiš, da nacrtaš, da prelakiraš, da odvezeš na kraju i da sve to naplatiš. Nemate velika sredstva, nemate monopol, nemate veze. Ali zato je tu pregršt ideja. Koliko vidim, puno hrabrosti i mi vam zaista želimo svu sreću i puno uspeha.